Ekipa Naksi Plus radija i portala Plus Online u ovom trenutku, tačno 19 časova, nalazi se na naplatnoj rampi Pirot Zapad kada je i počela naplata putarine. Radnici koji su ovde zaposleni su upravo u svojim objektima, trenutno vozila nema, ali koliko se mogu da vidim, tačno u 19 časova su pomerene oznake da vozila mogu da kreću. Evo zapravo i prvog vozila koje staje i počinje naplata putarine. Putujemo iz Bele Palanke. Počela je naplata putarine. Koliko plaćate sada od Bele Palanke do Pete Zapad? 100 dinara. Je li mnogo to? Kako cenite? Kako? Nije. Počela je naplata putarine. Počela. Koliko ste platili? 270 dinara. Od Niša do Niša.